Marice? Marice? Molim vas, odite. Marice, imamo li u kući malo benzina? Imali smo jednu flašicu, ali se potrošilo. Zašto vam treba? Nije važno. Zagrej mi malo tople vode, molim te. Koliko, gospodine? Malo. Hoću. A u kupatilu imamo li sapuna? Zašto? Za ruke. Ima, ima. Gospođa pegla sa mnom da kažem da ste tu. Ne, nemoj. Donesi mi samo jednu čašu vode da uzmem kapljice za srce. Vama je opet pozlilo, gospodine. Da ja javim, gospodine. Dobro mi, pusti, dobro mi. Idem ja časkom da operem ruke, te mi pripremi malo tople vode. Meni ne. Pa kako Mara kaže za kapljice? Ona uvijek diže paniku. Pošla sam da operem ruke. Čekaj. Pa što nećeš da mi kažeš? Nešto se desilo. Danas čovjek više ne smije da iziđe na ulicu. Eto, to se desilo. Gde je Vera? Nije još došla. Hajde, kaži mi šta se desilo. Hvala ti, Marice. Izvolite, gospodine. Hvala. Metula sam vodu da se zagreje. Predraže, šta ti je to s rukom? Ništa. Pa što ti je ruka ovakva? To je krv, jesi se posekao? Nije moja. Nego čije? Nekog čoveka, pucali su u njega. Teško meni, pa si ti mogao da budeš ranjen? Ne, pucali su na ulici, ja sam bio u tramvaju. On je uskočio u tramvaj. Jedan put se zateturao i pao na mene. I zato mi je, evo, i kaput i ruka. A trčao je onako ranjen. Uspio da im izmakne. Onaj svet je stajao okolo, niko nije mogao da mu pomogne. A bojao sam se da ga neko od ljudi sa platforme ne uhvati i preda. Pusti to, to su njihove stvari. Ajde, smiri se. Ništa nisi kriv, nisi mogao ništa da sprečiš rat. Kad je uskočio u tramvaj, niko nije ni znao da je ranjen. Bio je beo kao zid. Kako me samo pogledao. Bio je neobrijan i bled. Ja sam bio na platformi sa još jednom devojkom i bila su još neka dva sredovečna čovjeka sa nekim zembiljima. Ona devojka odjedan put, a ona trojica su jurila okolo i uhvatila jedan auto. Nemoj da pričaš, više uzbuđujete to. Idi, operi ruke. Ajde. Kondukter je bio tamo ograđen, nije ništa ni video, onaj svet u tramvaju, valjda nije ni znao šta se događa. Sve dok se tramvaj nije zaustavio, nas su svi saznali. I mene su legitimisali. Pitali su me, otkud mi krv? I zašto ga ja nisam zaustavio, kad je on pao na mene? Što ga nisam zadržao. Ja sam im rekao da pojma nemam ni ko je on, ni ko su oni. Sve dok nisu tražili dokumenta. Umalo me nisu odveli. Pa strašno je šta se danas sve događa. Rekao sam im i hvala kad su mi kazali da mogu da idem kući. A šta si drugo i mogao da im kažeš? I dobro je, bar su osjetili da ti s tim čovjekom nemaš nikakve veze. Evo, gospodine. Šta je to? Topla voda. A da, za kaput. Nato. Ja ću. E pa, Maro, donesi jedno staro lonče i jednu krpu. Hoću. Neću valjda iz ovog lončeta. Hoću. Ne mogu ja ovo da uradim. Kako nisi mogao da se izmakneš? Pa on je iznenada pao na mene. Doduše, mogao sam da uđem u tramvaj i to mi se ne bi dogodilo. Kao što su radila ona dvojica kad su vidjela šta je.
A da si mu udara na to oči kad me pogledao. A ona devojka je stajala pa nisam mogao. I sve to trajalo, ma ne pun minut, cijela priča. Marice, molim te. Marice, molim te, ja sam se ovdje malo isplekao, pa ovo mi je operio. A, evo sad ću, eto. Evo ga doma. Pa šta je ovo? Krv? Pa da, valjda, malo sam se zakačio po ruci. Mi se skida to. Slabo, nešto. Vidite da je ceo štof skroziralo. Ajde, iznesi to, pa napolju to uradi. Ajde, obuci ovo. Sad će Mara to da spere i zaboravit ćeš. Nećeš valjda do kraja života na to da misliš. Izišao sam jednom u 3 mjeseca i eto. Ćeš da skuvam čaj? Neću, hvala. Morat će i postava da se opere. Sigurno ste zavukli ruku u džepa. Znaš ti najbolje kako to treba, samo pazi da se te fleke ne raširi. Oću, ne, nego ovo sam našla u džepu, malo je isprljan. To će gospodin sigurno sam da očisti. A šta, i ovo se isplekalo? Jest. Otkuda ti ovo? Pa našla sam. Gdje si našla? U džepu sam našla. Srećom izvrnula sam postavu, inače bi se sve pokosilo. Dobro. Ajde, idi ti nastavi da peglaš. Znaš kakav je kad mu nije dobro. Nisam ja kriva što se iskrvavilo, čim je nešto pisano, ja ne volim ni da dira. Dobro. Ovo nije moje. Jesi li siguran? Ne dire. Predraže, priberi se. Nisi valjda to uzeo od onog čoveka? Onda kad se naslonio na mene. Ja sam ga pridržao rukom, a moj džep je bio slobodan. A šta piše? Ništa. Kako prazan. Brojevi. Neka slova, ne reči. A šta ćeš sad s tim? Znao sam. Znao sam da će ovako nešto da se desi. Zna li neko da ovo bilo u tvom džepu? Ne znam. Se tebe predražu uopšte ne tiče. Ja sa ovim nešto moram da uradim. Nešto mi je stavio ovo u džep na te vreme da mu pomažem. A ja pojma nemam niko je on ništa hoće od mene. A ako neću to, ako ovo odnesem u policiju, šta sam ja onda, dostavljač? Samo te dve mogućnosti. Iako izaberem prvu, ode mi glava. I to samo zato što sam izišao u to vreme i što sam uhvatio onaj prvi tramvaj, a ne onaj drugi. To je neverovatno. Možda nije ništa važno. A zar bi mi onda onaj ovo stavio u džep? A šta misliš, da je? Ne znam. I neću da znam. Uopšte neću da znam. Stihovi sigurno nisu. Ja sam bio idiot što sam ostao tamo na platformi. Nisam treba da se sklonim i eto ti. Sada ispaštam. Nije bilo moje da ostanem tamo na platformi. Nisam ništa mogu da mu pomognem. Da sam treba da se bavim ovim stvarima, ne bi ja bio njegov pomoćnik, nego bi on bio moj. Ne bih bio kurir da sam smatrao da se ovakvim stvarima nešto može uraditi. Kada bi se pucanjem sve rešavalo, svi bi bili vojnici. Bilo bi lako. Rekao si da nije on pucao, nego oni. Zašto li me onaj nesrećnik onako pogledao?
To ne može ovde da ostane. Ti moraš da odlučiš šta ćeš s tim. Ne znam i neću da znam. Možda policija već zna da je ovo bilo u tvom džepu. Možda on do sad sve priznao. Možda. Pa onda je bolje da ti javiš. Nema potrebe, Natalija. Doći oni sami, dao sam im adresu. Ko je sad? Ne znam. Skloni to, dok vidimo ko je. Marice, ko je to bio? Niko, gospodine, tražili su gospica Vera. Ko? Pa ne znam, neka njena poznanica. Šta misliš da li Marica nešto sluti? Pa šta ti pada na pamet? Sad se nje bojiš. Ne, ali moram da znam da li nešto sluti. Ja sam se pred njom iznenadio. Se svi igraju sa mnom, onda s njom bar mogu da budu načisto. Ne znam šta misli policija, ne znam šta misli onaj begunac, ne znam šta misli ona devojka. E, sam li ti joj rekao da ona devojka iskočila iz tramvaja? Da. A zašto je to uradila? A bila je pre mene u tramvaju. Pa valjda nije imala uredne isprave. A možda je ona sve videla? Marice! Molim! Je li gotov kaput? Evo sad će, gospodine. Donesi mi da ga vidim. Hoću odmah. Kako nisi jednostavno usput zavukao ruku u džep i da to lepo baciš? Onaj mi nije ovo ostavio da mu ja to uradim, da bacim. Za njega je bolje da baciš nego da predaš policiji. Ako ja ovo predam policiji, jesam li ja izdajnik? Izdajnik, odmah misliš na najgore. A ona devojka? Nemoj više o njoj da vodiš računa, bila je tu slučajno i pobegla. Evo, gospodine, ja mislim da se skinuo, ali vidjet ćemo tek kad se osuši, da vidite. Aha, vrlo dobro. A sem ovog mog notesa, nisi slučajno još nešto našla u džepu? Ne, nisam, pa dala bi vam. Mislim da nisi našla slučajno neku ceduljicu ili tako nešto? Ne, nije bilo ništa, gospodine, ništa. Evo, nije važno. Ovo su mi samo onako neki telefonski brojevi, neke bezvredne beleške. Hvala ti, Marice. Molim, gospodine. Gospodinato, jel da postavim za večer? Ne, kad dođe Vera. I gde li je ona? Smrkava se. Pazi, Vera o ovome ne treba ništa da zna. Ja nisam ni tebi htio da kažem. Bože, Predraže. Ali nisam uspio da uradim to prvo izdajstvo. Vera ne sme ništa da sazna. Naše je prošlo i ako se nama nešto znam, desi... Znam, neću je reći. Samo mi je to isto toliko teško da i tebe lažem kao i nju. A molim te, li Marica zaslužila da i nju lažem posle toliko godina provedenih u našoj kući? Tiše, čut ćete. Zdravo. Zdravo. Zdravo, što sedite u mraku? Jel vam smetam ja? Pričate nešto? Ma ne. Šta bi nas dvoje mogli da pričamo što ti ne možeš da čuješ? Bili smo zabrinuti što te nema. Pa povratila sam se peški, nije mi se išlo tramvajem. Divan je dan. Divan. Tebi nije? A ne, pa mislim, više je večer nego dan. A i noć će biti divna. Valjda nije neko umro. Kako možeš da kažeš takvu glupost? Kad sam malo pre ušla, učinilo mi se da ste vas dvoje kao dva zaverenika i da vam ja smetam. Verice, molim te, zatvori prozor.
šta je s večerom? Sada, je li ovo ona knjiga o kojoj si mi pre neki dan govorio? Hoćeš, mama, molim te da pogledaš tu večer. Sada, šta se to dogodilo u tramvaju? Ne znam o čemu govoriš. Ma znaš. Što mi ne kažeš? Ja i onako sve znam. Pa onda znaš mnogo više od mene. Ali šta ti znaš, šta je to bilo? Ja sam mislio da mi ćerka studira medicinu. Nisam znao da umeš još i da isleđuješ. Ne želiš da mi kažeš? Nemam šta da ti kažem. Verice, molim te, ostavi malo samoga. Čekaj. Šta si ti to šetajući i fantazirajući saznala, kaži? I šta? Molim te, ti si tu nešto govorila i sada mi objasni. Rekla si da znaš više od mene. Pa ajde, pouči tvoga oca koji ništa ne zna. Ja sam samo primetila... Šta si ti to mogla da primetiš? Tvoj kaput. Moj kaput? Da. Da, velika je stvar primetiti moj kaput koji visi na čeviluku. Sa opranim džepovima od mrlja, tata. Zovi mi Maricu. Ona mi ništa nije rekla. E, to ćemo tek da vidimo. Tata. Ti znaš da je ne lažem. Znači ja lažem, jeli? Hvala ti. Ti ne lažeš, samo ne želiš da kažeš istinu. Kakvu istinu? Šta je nešto si načula, ostalo fantaziraš? Ti se nisi isflakala nikad u tramvaju, jeli? Ti si uvijek stara do finoga sveta, nikad nije bio moler pored tebe ili neko ko nosi one porcije sa paprikašima. I molim te lepo, šta je to ako sam ja isflekao moj kaput i ako sam ga opravio? Trebalo da pitam tebe za dozvolu. Ovo je i suviše ozbiljno. Ti vrlo dobro znaš da nikakav čovjek s kofama nije stajao do tebe. Kakav paprikaš? Nego? Ko je bio? Izvini, ti si. Hoćemo da večeram? Hoćemo, samo ja razgovaram sad sa Vericom. Ostavi nas malo, molite nas. Ko je bio? Onaj koji ti je ostavio krv na kaputu. Eto ko. Šta si našao u tom džepu? Shvataš li ti šta me pitaš? I šta je po tebi, molim te, trebalo da bude u mom džepu? Jedan notes. To si čula od Marice, a notes je moj. Ja s Maricom nisam govorila i znam da notes nije tvoj. Reci mi već jednom šta je bilo s njim. Jesu li ga našli kod tebe? Ko? Agenti. Ili sad kod tebe, to je najvažnije. Tatice, preklinjam te, da li je to kod tebe, od toga sve zavisi. Pojma, nemam o čemu ti to govoriš. Pusti me. Meni nećeš da kažeš. Shvatiš li ti kako se ponašaš? I da se nešto stvarno dogodilo, je li to način da tako čupaš reči od svoga oca? Uvijek sam ti govorio ono što smatram da treba da ti kažem. I sada to činim. Ono što ti nisam govorio, bilo je za tebe suvišno da čuješ. I molim te lepo, zar ja tebe tako ispitujem? Ili ti ostavljam da mi ti sama kažeš što smatraš za shodno? Ne pitam te iz radoznalosti. Bilo bi mi lakše kada me pitala za to, nego iz nekih meni nepoznatih razloga. Da li je to još uvek od tebe? Nije. Znači, dao si im? Ili su ga sami uzeli? Tata, ti ne znaš šta to znači. Pojma nemam o čemu govoriš. Ne mogu da verujem da si ti to njima sam dao. Možda nisi znao šta je. Ja i sad ne znam šta se s tobom događa. Kakav ti to dvostruki život vodiš? Dakle, to je tajna.
Kako ste ušli ovom? Ušli smo zajedno. To mi nisi kazala. Nisam znao da se poznajete. Dakle, gospođice. Došla sam po notes. Ili još kod vas? Ja sam vas zaklonila dok vam je notes pušta u džep. A zašto ga vi onda niste uzeli? Kod vas je bio sigurniji, mene su mogli da uhvate. A je li on to znao? Ne, ali vi ste mu bili bliži. I imali ste džep. A zašto ste iskočili iz tramvaja? Jesu li vas jurili? Ne, ali možda bi me zadržali. Zbog toga sam pobegla. Mogli su da vas ubiju. I da sam ostala također. Šta je bilo s njim? Ne znam. Ko je on? Ne znam. Nikada ga niste videli. Videla sam da ga juri policija. U moje vreme devojke su gledale druge stvari. Vaše vreme nije bilo ovo vreme. Ja ne razumem to vaše vreme. I mi ga ne razumemo, tata, i zbog toga smo za drugo. Vi? Ti i ova devojka? Dobro, mislim, omlati. Kako ste vi znali kako se ja zovem, gde stanujem i da imam čerku? Znam vas još od pre rata, s fakulteta. Studirali ste tehniku? Medicinu. Sa Verom? Čudno. Zašto me ne pitate da li vas je poznavao onaj čovek, to je važnije. Kad je uskočio i pogledao u mene, bio je ravnodušan, ja sam izgledala bezopasna. U onu dvojicu je pogledao sa zebnjom, a kada je pogledao u vas, skoro se obradovao. I meni se tako učinilo. Zašto? Znao je ko ste. Zato vam je stavio notes u džep. Ako je znao ko sam, znao je da se nikada nisam bavio tim stvarima. Znao je da se niste bavili ni onim drugim. Takav čovek ne stavlja u svači džep takve stvari. A rekli ste da ne znate ko je. Možda sam oslutio. Je li notes još uvek od vas? Jeste, kod mene. Jesam li ti rekla da tata to nikad ne bi dao? Može? Natalija, ovo je Verina gošća. Hoćete da večerate sa nama? Da, ostaće malo kod nas. Samo je sad ostavite da razgovaram sa njom. Vera, molim te trenutak. I šta još hoćete od mene? Samo notes. Ne mogu. Vi ne znate šta je u njemu. Baš zato. Možda sumnjate u mene. Zar bih bežala od policije? Kunem vam se, Vera zna ko sam. Vidim. A vidim da i vi bolje poznajete moju kćer od mene. Onda ne razumem. Zašto ga čuvate? Za policiju? Šta hoćete s njim? Ja znam samo šta neću. Neću da služim ni vama ni njima. Ako vam zatraže, hoćete li im dati? Ne znam. Ako vam zaprete, njima ćete služiti.
Rekao sam da ne znam. A i vi mi pretite također. Samo drugim sredstvima. Zaveli ste mi kćer. Imate li vi roditelje? Imam. Znaju li gdje ste sada? Znaju li čime se bavite? Ne. Mislite da radite za velike stvari? A da li su se ikada velika i humana dela gradila na lažima? Da, jeste, mi smo stari, komični. A vi ste mladi, najpametniji. Samo smo hrabriji. Da, kod vas je sve jednostavno. Vi ste spremni da umrete za vašu istinu, a zaboravljate da ta vaša istina nije i moja istina. Da zaboravimo na istinu. Sad od vas zavisi hoće li stotine da umru ili da žive. Oni neće umreti zbog mene, nego zbog istine u koju veruju. Je li to vaša odluka? A zar nije svejedno šta ću ja da uradim ako je on sve priznao? Nije priznao. Vi to ne možete znati. A ako jeste, on će im sve reći. Takvi ne govore. On je čovjek. Nikada se ne zna šta čovjek može da uradi. Tata, shvati za Boga da će nju da ubiju ako je ovdje zatekne. I nas isto tako. I zbog čega onda sve to? Zato što postoje ljudi koji su plaćeni da ubijaju. Ne zato, nego zato što još postoje neodlučni kao što si ti. Za mene je nova ta osobina tvoja, da prisluškuješ. Gordana, ti moraš da ideš. Ja ću ti javiti šta je bilo. Ništa se novo neće desiti. To što sam rekao. Nisi našao pogodan moment da pokazuješ svoju vrlinu. Ta čvrstina bi nešto vredela, ali na drugom mjestu, ne pred nama. Ja sam neosjetljiv na prekore nekoga kome je lagao godinama. Tebe su drugi vaspitavali izgleda. I samo od njih možeš da zahtevaš nešto. To nije tačno. Znači, ja sam te u to uvalio, jeli? Lepo, ja sam te u to uvalio. Tate, pa da nije bilo tebe, zar bi ja znala gdje je istina? Ja se nikada nisam bavio politikom. A sada reč o njoj. Ma ovo nije politika, pa to je ono što si i sam želeo. Nikada. Da sam ja bila na Gordanina mjestu, pa ja bi isto to učinila. A to bi učinila zato što si ti moj otac. Jedina moja je krivica što sam ti otac. Ali da sam ja kriv za tvoje zablude, to nisam znao. Tvoj primjer je meni pokazao kako izgleda taj tvoj svet. Zašto? Ja sam se uvijek trudio da budem ispravan. Da, i zato si u najboljim godinama postao bivši čovjek. Vrlo? Zato su te izbacili s fakulteta. Mene nisu izbacili, ja sam se sam povlačio. Ma, misliš li da si bio slobodan zato što si bežao? Sa nekim ljudima poniženje je boriti se. Tatice, da bi bio čovjek kakav si želeo da budeš, nedostajalo ti je samo ono za što ti se sad pruža prilika. Da nešto stvarno učiniš. Da se odlučiš. Jesi li ti o meni uvijek ovako mislila? Bolje da se zapitaš šta si sam bez zavaravanja mislio o sebi. Sada nije vrijeme za ovakve razgovore, jer nas mogu prekinuti. A šta ja to po vama koji sve znate, treba da uradim da bih stekao vaše poštovanje? Ne naše, svoje. Ja neću da vam se ulagujem. Ja mislim da svako treba da ima onoliko godina koliko ima. Da imate svoje godine i svoje nade, a ja ne mogu da se pretvaram. Ja nade nemam. Ja nisam ni maturant i šiparica. Malo, na zemlju se poravaju velike reči. Mi od tebe tražimo samo da nam to daš. Mi šta napišu sutra novine? O jednom prerano izlapelom penzionisanom profesoru koji je šurovao s decom krijući njihove hartice. To a je hoćeš li da pišu da je te hartice taj gospodin predao policiji i da je zbog toga stotinu lica ubijeno? To hoćeš? Vera, ja imam jedno dete.
I neću da je tebe ubiju. Ti se plašiš. Što ne priznaš to sam sebi? Ti si se uvek povlačio. Uvek si se povlačio. Sad vidiš da više ne možeš, sad moraš da odlučiš. Tata. Poslednji put te pitam. Onda ja ovde nemam više šta da tražim. Vera! Vera! Što se vas dvoje ne smirite? Malo nam je nevolje. Ti, mama, ne znaš o čemu se radi. Ja možda jedino i znam. Vera! Pokušaj da razumeš oca. Vera! Jesi li shvatila na šta ovo se može da izađe? Jesi li pokušala da se staviš u moj položaj? Policija? Ne. Zašto si toliko klevao? Natalija. Natalija, pusti me. Vera. Ja ću. Marice, ja ću. Dobro, gospodine. Mene traže. Dobro. Možda dolaze samo onako. Odmah, odmah. Znate, mi smo iz policije. Izvolite. Ne, ne tamo. Izvolite ono. Hvala. Dobro večer. Prosim. Molim se. Profesore, da li su svi tu? Ima li još koga u kući? Služavka. Dođi vam. Vrlo lepo. Molim vas, profesore, pređite u ovu sobu. Ostali neka ostanu ovdje. Samo gospodin, zar nisi čula? Niste našli za shodno da nas pozovete. A vidim, imate telefon. Pa znao sam da ćete i sami doći. A da li ste njega znali? Koga? Pa begunce. Čudnovato, zar ne čedo? Stvarno čudnovato. Pa on je s tvojeg fakulteta. A hiljade studenta prođe kroz fakultet. I vi se naravno njega ne sjećate. Ne. Možda sam tada već bio penzionisan. A zašto su vas penzionisali? Zbog zdravstvenih razloga. Eto vidiš. A još uvek si živ. A šta je sa devojkom? Znaš li nju? Ne. Niste razgovarali? Ne. Sami nepoznati ljudi. Mi, bre, čedo, pucamo. A ovde se niko ne čudi. Zar to nije zanimljivo? Kako je izgledala ta devojka? Obično. Ne sjećam se, nisam je gledao. Gledali ste u njega? Ne, gledao sam auto. Čudio sam se šta to sve znači. Da te pitam nešto. Da li bi ti prepoznao tu devojku kad bi je ponovo vidio? Verovatno. A begunac? Nije ništa govorio? Ja nisam čuo. Nije se... ni iznenadio? Zašto? Zato što vidi svog profesora.
Nisam primetio. Primetili ste auto koji je bio nekoliko stotina metara dalje. Slušaj, slušaj ti. Daj nam onu stvarčicu pa da idemo. Ne razumem. Nemoj da se praviš lud. Govorim o onoj stvarčici koju ti on stavi u džep. Dakle, nećeš. Ja pojma nemam o svemu. I on tako kaže. Mora da nas je slagao. A molim vas lepo, šta bi trebalo da se nalazi u mom džepu? Znaš ti dobro šta bi trebalo da se nalazi, a znamo i mi. Vaš? Jeste. Šta ovo znači? Pa oprano je. A je li to bila krv? Hoćeš i dalje da poričeš? Molim vas. On mi ništa nije stavio u džep. Ja nisam video da je kaput spolja krvav. On me dodirnuo svojom Zašto ga rukom. Tad nisi zadržao? Ja. Ti. Pa dok mi ne stignemo. Ja nisam plaćen da radim vaš posao. Ma nemoj. A za njih radiš džabe. Molim? A kako vas je to spolja dodirnuo? A vidite, i postava je bila krvava, vidite? Pa on me dodirnuo svojom krvavom rukom, a ja nisam primetio da je spolja krva, pa kad sam zavukao ruku unutra, onda se iskrvavila i postava. Tako je. A ko je ovo brao? Služavka. Služavka? Da. Sad ćemo i to da vidimo. Čeka, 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 čeka. On nije idiot. Prvo je onu stvarčicu izvadio iz džepa. Daj ipak da vidimo. Dovedi služanku. Ne boj se, majka. Treba samo nešto da pomogneš, gospodin. Ja ništa ne znam. No, reći ćeš ono što znaš, je? Jesi li ti ovo pravo? To. Ajde, reci. Ko bi drugi? Ili bio krvav? Gospodine, ja ništa ne znam. Šta si našla u džepu? Ništa, ja ne znam. Kako ništa? Gospodin tvrdi da si našla. Gospodine, da kažem... Kreni se! Kako smeš da ga pitaš? Govori šta znaš! Našla sam notis. A kakav notis, majka? Ovo. Gospodinu. Gde je taj notas? Što pitate? Slušaj, gospodin je već sve rekao. Ti samo treba da potvrdiš, ništa više. Jel me razumeš? Kako se zove, pisat ćemo stalu sam našla. Fino, fino, pokaži ga. Ajde. Ne smijem ja gospodinove stvari da diram kako ću gospodin. Gospodin nema ništa protiv, da? Otvori. Gledajte, koji je? Ne znam. Je li taj? Pa ne gledaj njega, Boga ti foga. Otkud znaš? Pa vidjela sam kad ga je gospodin ostavio. Bio se isprljao. Nije bilo ništa drugog u džepu. Kažete im vi, gospodine, kad meni ne veruje. Naravno, sakrio je. Nije lud! Beži. Pišta mu! Stani! Zašto lažeš? To nije taj notac. Ko vi bolje znate što mene pitate. Ja sam rekla što sam Gubiš. Znao. Marš! Gdje si ga sakrio? Pojma nemam o čemu govorite.
Slušajte, mi znamo da ste vi ugledan, pametan čovjek. I ne bi trebao da se mešate s tim propalicama. Imate porodicu. Ja vas potpuno razumem što niste hteli sami da nam se javite. To vam nećemo zameriti. To je za vas pitanje časti. Nećete nama da pomažete. Da nije nas, vi bi jednog dana od takvih dobijali hranu skazana. Iako ste naučnik. Čerka bi počela da vam puši, da nosi pantalone, da vodi slobodnu ljubav. To bi vas čekao da nije nas. Dobro, dobro. Ali pošto mi već sve znam, pošto nam je on sam rekao da vam je to dao, to zašto odričete? Slušajte, vi ste častan čovjek i dalje, ali nemojte glavom kroz zid kad je on priznao. Šta? Pa da vam je dao! Ne znam šta. Molim te, neku čašu vode, vidite. Slušajte. Mi ćemo to naći ovako ili onako. Ali radi se o vama. Pa vi ne znate koga pomažete. Za vas je šteta. Pa samo da vas pustimo 3 dana po njihovu vlast. Da stojite mirno, da salutirate. Kod njih je samo razumijem i tačka. Ne pitate ko si. Dakle? A? Pa misliš li ti da je nama lako da ovo radimo? Sad. Kaži najbolji ljudi. Venu u zarobljeništu. Kad okupator samo gleda da nas satre, pa moramo, bre, da se pazimo. Ako vi uopšte volite ovu napaćenu zemlju. Pa evo, ja ne mogu da kažem ono što ne znam. Vi tvrdite da je on nešto meni stavio u džep. Ja ne znam šta. Ako ste ga vi stvarno uhvatili, iako je on stvarno prijavio... To tebe kopka, jeli? Misliš ako im svi pomažete da... I onaj svet na ulici. Umjesto da ga uhvate, beže u kapije i samo razbunjuju. Dovedi onoga. Imaš, bre, jednu glavu. I nju ne umeš da sačuvaš. Vlazi. Govori. Dobre, je li to taj čovjek? Šta je bio kraj tebe na platformi? Jeste. Šta me gledao? Stavio mi nešto u džep, ili tako? Ja... Govori ono što si nam rekao. Meni se samo učinilo. Ona devojka je stajala predavnom, baš onda. Učinilo mi se. A učinilo ti se, jel? Ja sam rekao da samo sumnjam. E pa setit ćeš se. Setit ćeš se, majku ti svoju. Setit će se kad malo mečaš. Ja sam mogao i ovo da prećutim. Mogao si. Ali ćeš da priznaš sve. Vodi tu bitanka na prešku. Vodi ga prešku. On sumnja, nije on video. E vidjet ćeš u policiji ono što nisi video u tramvaju. To ide beček. Sad ga je sramota da kaže, jel? E u policiji ćeš reći. Vodi u križepo! Vodi! Kad ja govorim, da budeš učtiv i da stojiš mirno! Sram te bilo. Šta ćemo sad? Hoćeš li da govoriš? Pa naravno, gdje je to što tražimo, jebote Bog. Gdje je to? Prevrći sve. Letuvej! Tu
Slušaj, šef, kako da tražim kad ne znam šta tražim? Idiot. Daj neku jastučicu tamo. Da pokupimo gospodinove papire. Slušao! Ne ti! Samo ozde! Zvao sam vas da ga vidite posljednji put. Ukoliko vi to ne sprečite. Da li je vama možda poznato to što je on zaboravio? Gospodine, mora da je neka zabuna. Ništa ne znam. Ni vi nećete ništa da kažete, ja? Ja sam se malo pre vratila iz varoši. A znate o čemu se radi? Koliko sam čula. A izgleda da si dobro načudila uši. Skidaj kućišan. Skidaj brže, šta gnjaviš toliko! Iznesi to da. Ponosi. Čekaj. A ova? Ne. Nemojte, molim vas, gospodine. Za ne bi trebalo i nju da povedem, a? Gospodine, molim vas. Nemojte. Nema mesta u kolima. On će sam sve da kaže. Ne bojte se. Ajde. Vratit ću se, nemaju razloga da me zadrže. Zalivajte limun. Kako smeš da govoriš? Oprostio sam se. Polazi. Polazi. Gospodine. Marice, bit ću sve u redu. Vratit ću samo. Marice, vratit ću se. Ja. Zašto je to njemu moralo da se dogodi? Nije mogao da izdrži. Izgubio se, kazao je, zalivajte limun, kao da je to važno. Mamo, sakrio ga dok je išao da im otvori. Mama. Tata će se vratiti. Je li vera da će se tata vratiti?